Evo vidite, život piše romane. Dakle, u ovom trenutku naš doktor koji je trebao da bude ovde, gospodin Dragan Vukanić, hirurg, dečji hirurg, urolog, je poslao poruku i naravno da smo uz njega i naravno smo uz to dete koje u ovom trenutku operiše. Hitno je morao da uđe u operacijenu salu, izvinio se, poslao poruku i hvala na tome. Svi smo shvatili, sva trojica smo shvatili da je to nešto zaista što ne može da se nikako izbjegne i daleko od toga da smo sada mi nešto rastuženi zbog toga što gospodin Vukanić, hirurg, nije tu sa nama. Naravno, bit će sigurno i to je obećao, rekao je nešto, dogovorit ćemo se odmah posle operacije koja će trajati nekoliko sati. Jel mogu da se nadovežem? Naravno, pa zato si tu. Pita me jedna koleginica pre neki dan, da li sam ja po zakonu dužna ako postoji više saobraćajnih traka u gradu? Da li ja smijem da vozim levom saobraćajnom trakom i ako vozim sporije ili moram da se pomerim u desno? Ja kažem, vidi, zakon te na to ne obavezuje. U gradu možeš ti da voziš i levom trakom ako hoćeš 30 ili 40 na sat. Ali imaju u vidu da možda postoji neko ko žuri. Kao što je recimo profesor Vukanić. Dakle, imajte u vidu. Možda je to neki hirurg koga su zvali hitno da operiše neko dete. Pa hoće da prođe. On nema rotaciona svetla, nema pravo na to. Ali treba čovjek što pre da dođe do bolnice da nekoga operiše, da nekom spasi život. Poštujte tuđe vreme, poštujte tuđe potrebe. Ako hoćete da vozite polako, to je sve u redu. Ali pomerite se u desnu stranu i pustite ono ko možda zaista ima neodlučnu potrebu da prođe brže. A ako taj neko krši propise, tu je policija da se postara za njega. Ne morate vi da sprovodite zakon tako što ćete da blokirate levu traku. Ja moram da pohvalim policajce u tom smislu. Žurio sam, nije bio ovakav urgentan slučaj kada je dečji život u pitanju. Jednostavno sam žurio zato što je ekipa iz Radio Beograda odlazila na put u Brazil. I trebalo da im dostavim neke materijale, neke trake. I onda sam ja žurio Nušićem dole nizbrdo iz ustavljene policajce. Kažeš, gde ćeš? Ja sam ostavio i ključeve i dozvolu i sve sam im dao. I ostavio kolano sve puta, rekao, ljudi, ja tamo dole do one zgrade, vraćam se odmah, radite što hoćete. Kada sam se vratio, oni su onako gledali, sklonili su kola, preparkirali, oslobodili, naravno prolaz i tako dalje. I onda sam ja objasnio čemu se radi. I oni su to razumeli. Oni su shvatili da postoje tako neki, evo, pričam čak i o policajcima koji su mogli da kažu, a, sedi tu, stavi da vidimo gde šta nema to i zaustavite i tako dalje. Naravno, to je jedan primjer iz života koji može da nam svedoči o tome da postoje neki zdrav razum, a mi se stalno vrtimo oko toga nekog zdravog razuma. Pre nekoliko godina su policajci zaustavili čoveka vidno uznemirenog koji je isto žurio. I kad su ga pitali u čemu je problem, on je rekao, izvinite, stvarno žurim da dam krv, supruga mora hitno da se operiše, pozvali i slično. To se završilo tako što su policajci krenuli sa njim i dali krv za njegovu suprugu. I oni, bravo, bravo. Eto, to su to neke priče života koje su fantastične. Ja sad neću da vam prepričavam ovu poruku koja je stigla od doktora Vukanića. Naravno će biti vrlo brzo gost, već možda u ponedljak, dogovorit ćemo se. Mi ćemo nastaviti sad našu priču o bezbednosti saobraćaja i to možda na jedan malo drugačiji način. Pričali smo naravno da je sad došlo i leto i da su došli neki opuštajući trenuci, mada tu nikada opuštanja nema. Ali hajde malo da se pozabavimo tretmanom dece u kolima. Omiljena, ja moram da priznam da sam do skora to praktikovao i nekako mi je teško da se od toga odviknem. Znate, krećemo na put, spakujemo kofere, mi se napred i vežemo. A onda nam je omiljen trenutak kada spakujemo dete, pogotovo koje je malo pozadi, napravimo lepo krevetić, stavimo ćebence, stavimo ovako dva kofera da mu ne padaju nogice, ili ako se prikoči da ne padne dole između sedišta i zadnje klupe. Eto, o tome sam teo malo sada popričam se. Ali ti to nešto više ne bih uradio nikad, ili tako? Ne, posle onih slika koje smo gledali svi zajedno ovde. Da, to prosto... Pričamo o vezivanju zadnjih pojeća. Nije nešto što je za dobrobit deteta. Svako od nas, svaki roditelj želi da svom detetu učini što lepše svaki trenutak u životu, pa i putovanje. Međutim, to nije dobro. Neki će reći, pa eto, pre 10, 20, 30 godina nisu postojala zaštitna sedišta, svi smo mi bezbrižno ležali pozadi i ništa nam nije falilo. E, pa neće biti. 94. godine na našim putevima poginule 140-oro dece. 140-oro. Baš toliko koliko se čuo, Mišo. Strašno. A prošle godine poginulo, čini mi se, 11-oro. Dakle, nije to tako, nekad je to bilo bezbrižno kad nije bilo sedišta. Nije bilo. Znači, deca su mnogo ginula. A dan danas, nažalost, deca najviše ginu ne kao pešaci, ne kao biciklisti, nego upravo kao
putnici u vozilu zbog toga što su njihovi roditelji hteli da im učine što komfornije putovanje, što su razmišljali neće to nama da se desi, ja sam savjestan vozač, vozim polako i slično. Dakle, učinite dobro vašem detetu, zaista dobro. Naviknite ga da bude u sedištu stalno. Da li ga vozite 50 metara od kuće do vrtića ili ga vozite 500 km do mora. Dete mora biti uvek u sedištu. Ukoliko se dete unervozi, ukoliko stanite, pa onda ga izvedite, nek se malo protegne i slično, pa nastavite putovanje. Nemojte dozvoliti, znači dete mora da stekne naviku i da vi budete dosledni. Kad dete shvati da ste vi dosledni, brzo će dete odustati. Napravite od putovanja neki lep događaj. Pripremite muziku za decu, snimite mu Branka Kockicu, snimite mu Dragana Lakovića i ti Neša imaš neke lepe pesme, jeste, snimite mu neke lepe Nešine pesme, nađete na YouTube-u. Prosto isplanirajte to kao, ponavljam, neki lep događaj, da dete to bude zanimljivo i interesantno. Sa druge strane, ako dete krene da se nervozi, svakako će se ta nervoza preneti na vozača, to nije dobro. Vozač će možda pod utiskom toga da učini neki nebezbedan, rizičan potez i to može da košta skupo celu vašu porodicu. Moram da sad pitam nešto što pretpostavljamo svi znamo odgovor, ali da čujemo od Amira, od tebe da čujemo. Ta neka vrsta edukacije od najmanjih nogu je možda ključna za kasnije kada se mladići devojke postanu punoletni ili kad steknu pravo da upravljaju vozilom kao mladi, veoma mladi. E, onda dolazi možda do nekih iskušenja sjajnih onih trenutaka kada se kreće grupno na more ili na neku žurku, na neku zabavu, na bilo kako veselje, atmosfera u kolima opuštena. E sad, tu možda dolazi do onaj trenutak samosvesti kada neko ko je od početka imao takve roditelje ili takvu edukaciju u školi ili u svojoj mesnoj zajednici, da shvati u trenutku da đavo odnosi šalu, da nema igranja, da nema piće, da nema zezanja, kuckanja mobilnim telefonom u kolima i tako dalje. Da li sam u pravu? Od kada i kad bi trebalo početi sa takvom edukacijom? Da bi u jednom trenutku kasnije, prilikom preuzimanja odgovornosti u saobraćaju, to biće, to mlado biće bilo u velikoj prednosti na one koji to nisu? Nešto, pogodi se centar. Obrazovanje kreće bukvalno od rođenja, tačnije od izlaska iz porodilišta. Dete se iz porodilišta iznosi u bezbednostnom sedištu. Obrazovanje deteta počinje u vozilu, jer ono će se prvo vozi automobilom, pa onda hoda. Znači, mora da bude obrazovano da stekne naviku da u vozilu bude vezano u sedištu. Dalje, deca provode jako puno vremena u vrtićima, u osnovnim i srednjim školama. 12, 13, 14, 15 godina. To vreme treba da iskoristimo. Da detetu izgradimo stavove, da ga vaspitamo. Sve isto to. Nešto. Ne da učimo decu pravila saobraćaja. To moramo, ali ne samo pravila, ne samo pešački prelaz se prelazi gde je zebra. Crveno znači stani, zeleno stani, kreni. To je u redu, ali dete treba vas pitati. Nešto, prvo što dete nauči jeste da brani svoj imovinu. Ti kreneš da mu uzmeš igračku na igralištu, a on odmah kaže to je moje, ne dam. E, dete treba tako vas pitati, da kao što čuva svoju igračku, a pošto je tuđu, neće da uzme bez pitanja, da tako mora da čuva i tuđi život u saobraćaju i poštuje svoj. Tuđe zdravlje, tuđu imovinu, tuđi prostor. Da mu objasniš, znači, dete mora da dobije neke stavove. Ej, trotoar je tvoj, kolovoz nije tvoj. To je tuđa teritorija, to je tuđa igračka. Biciklistička staza, kad si na biciklu, to je tvoje. Ali kad nisi na biciklu, nije tvoje. Kad sedneš u automobil, tuđ život je također u tvojim rukama. Nemaš pravo da se igraš sa tuđim životom. Dakle, deci moramo da formiramo neke stavove. Onda iz toga sledi kako ćemo to da sprovedemo. Imamo neka pravila kako ćemo da se ponašamo da se to ne bi desilo. Pravila glase. Tako, tako, tako i tako. Vezivanje pojasa, paljenje svetala, vožnja desnom stranom, ograničenje brzine, alkohol i sl. I kada izgradite tako jedno dete od malih nogu, šanse da se ono nebezbedno ponaša, da ugrožava druge kad poraste, je minimalna. Zašto su Šveđani 5 puta bezbedniji od nas, 5 puta manje se gine u Švedskoj nego kod nas? Zašto Nemci, zašto Francuzi? Zato što su oni možda pametniji i sposobniji od nas? Pa mislim da nisu. Ja, inače, u našoj naciji imam jako lepo mišljenje, možda malo prepotentno. Ali mi, za razliku od nas, oni imaju jako dobar sistem obrazovanja i vaspitanja, gde izgrađuju stavove, gde uče pravila i gde im se na kraju krajeva prikazuju direktno posledice nebezbednog ponašanja. Tako su im kampanje.
A mi to ne radimo, mi sve ublažavamo, mi kažemo nemojte, to je strašno, nemojte to da prikazujemo tineđerima i slično. Mi smo to radili u srednjim školama. Reakcije tineđera su fenomenalne. Niko nije došao i rekao nemojte to više nikada da nam prikazujete. Svi su došli i rekli molim vas, dođite ponovo, ovo treba još naših drugara da čuje. Oni ne shvataju koje su posljedice toga šta oni sada rade, što piju, što voze brzo i slično. Dođite, molim vas, objasnite to i njima. Sa decom nije problem, sa mladima nije problem. Ali treba da napravimo takav sistem. Neko se javlja, izvolite. Halo. Evo, slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, Nešo. Hvala. Ja sam pokušavala da dobijem dok je bio ceo tim tu. Samo Dobre. Gospodin Buda je falio. Gospodine Okanoviću, vi ste potpuno u pravu. Ali... moram nešto da dodam. Porodica vas pitala, razmišlja o svemu, ali deca kad odu malo dalje od roditelja, onda ih hvata društvo. Znači, moram reći da komunalna policija treba da pita dete zašto nemaš kaciju. Deca ti zaštitnici, oni to ponesu od kuće. Ali skidaju i junače se. A svaki normalan čovjek ne treba da ima ni kapi alkohola u svom organizmu i prethodnog dana da nije pio jer alkohol ostaje. Pešake ćete vidjeti sve starci ili roditelji sa decom prelaze i to meni strašno smeta. Ne poštujemo pešaka, ne poštujemo prvo svoj život. Evo, ovog trenutka vrli urolog Dragan Vukanić spašava nečiji život i nema svoje radno vreme. Nema. Deca moraju da vide, pored obrazovanja, koje opasnosti ih sve vrebaju dok ne vidiš. Ne možeš da naučiš. Sve je ovo na papiru. Pravo da vam kažem, ja sam svoje dete vodila da vidi i nepokretnog i ovakvog i onakvog. Ne da ga uplaši, nego da razmišlja da ne stoji na ivičnjaku, da se pomeri, da ne pretrčava, ali mi svi nosimo strah. I ova deca prelaze sa tim vražijim mobilnim i sa slušalicama i ma kako vam se makne sa očiju, gleda i blene u taj prokleti mobilni. Kao ja sam. Ja ne znam kako to može da se spreči. Inače, što se tiče svega drugoga, sve što činimo, sebi činimo, i zastave od kesa, i plastično, i bacanje. Možete vi raditi šta god hoćete, ako mi sebe ne promenimo, ako se ne zauzmemo. Danas taj doktor i sestra ne mogu da odu kući, da skinu mantil dok ne završe posao, a sad se gleda samo minut kad ćeš stići i kad ćeš otići. Malo duše trebaju ljudi da imaju. Nemojte se ljutiti, nešto što uvek jedno isto govorim. Meni je žao što se malo ne pokrenemo. Zašto nismo humani? Zašto ne vodimo računa o svojoj sredini? Jer mi tu moramo živjeti, sve je zagađenije i sve je gore. Samo kritika i traženje. Pruži, pa potraži. Hvala vam puno. Na uključenju. Komentar. Mogu samo da kažem da je gospođa potpuno u pravu i još jedan put moram da izrazim divljenje tvojim slušalcima, odnosno gledalcima. Divlji su. Jeste, zaista. Gospođa je u trenutku pomenula strah. Strah je nešto što je dobro. Mi imamo strah, on nas čuva. I strah u saobraćaju mora da postoji. Moramo i deci, ne treba da ih preplašimo, da im stvorimo traume, ali
moramo da izgradimo strah deci, moramo da izgradimo strah mladima, moramo i odraslima. To je ovo što smo sada radili sa ovim snimcima. Čovjek vozač 40 godina obišao celu planetu, kažeš mu veži pojas, on kaže, ma neću, imam milion kilometara, nikad mi ništa nije bilo. Onda mu pustiš ove snimke 10 minuta, pa ga staviš na simulator sudara, gdje pri brzini od 7 km na čas simulira udarac u zid. Sljedeći komentar jeste, hvala vam, mnogo vam hvala, ja ovoga nisam bio svestan. Odmah krećem da vezujem pojas. Zašto? Napravili ste mu neki strah. Stigla je ta poruka još jedna, evo sad ću vam pročitati. Druže, hitno ulazim u salu, veliki problem, trajaće par sati, izvinjeni za danas, čujemo se, pozdrav Vukanić. Doktore, nikako izvinim, nije potrebno. Baš sam se malo potresao, dakle, pričamo o tome, pričamo o toj svesti, samosvesti. Evo, postoje ovi ljudi poput doktora Vukanića, poput Damira, poput Darka, koji imaju, ja se zahvaljujem u svakom smislu. Može čovjek da radi svoj posao ovako ili onako, ali kada se radi na pravi način, onda je to prava stvar, onda smo i pravi ljudi. Danas imamo tu misiju, mi imamo ovu misiju, ja bih volio malo češće da se družimo u tom smislu, misiju u emisiji ili u serijalu, da vas malo pojavim, gdje svaki dan se dosadim, časna reč. Svaki dan kad je Lasta u pitanju, ja se javim, poslije toga i kažem, dam tih par uputstva, apelujem na svijest i tako dalje, ali ne mogu da shvatim recimo vozače koji idu uzbrdo, uz Borsku, prema Kanarcu koje vode isključivo levom stranom, bez obzira da li to može ili ne može preko Pune, i ugrožavaju sebe i druge, Ne možeš ti samo sebe u Saboriću da ugroziš. Gospođa je pomenula da sve potiče od porodice. Kako će sada taj koji divlja Borskom ulicom, kako će onda vaspita svoje dete? Ne znam. Kako će onaj koji stavi dete u krilo i pokazuje komšiluku kako je super tata, kako će onda vaspita svoje dete? E, šta je problem? Što moj omiljeni citat jeste Cana iz Party Breakersa, kada je rekao, ne mogu nevaspitani da vaspitaju. Bravo. Mi imamo tedan jaz, dakle, roditelji koji naravno da žele sve najbolje svoje deci. Ali to su isti roditelji koji su išli u autoškolu pre 10, 20, 30 godina, gde vrhunac obuke je bio da ti kreneš na uzbrdici pod ručnom kočnicom. Gde ti niko ništa nije pričao o pojasu, o alkoholu, o brzini i slično. Bilo je bitno, ej vidi, kad skrećeš u desno, nemoj da nagaziš ovaj šaht ovde, žika policajac, čim ti nagaziš šaht, on će to obrniti. A ako je Mile policajac, pazi slučajno tamo na vidičnjak. I to je bilo to. Brzina, pojas, alkohol, o tome se nije pričalo. Deče sedišta, to nisu ni postalo. I kako će sada? Ti roditelji da vaspitaju svoje dete. Kako će on svom detu objasniti, sine, moraš deči sedeš? Ne može. Zbog toga to mora da radi država. Država mora da obrazuje cijelo jedno pokoljenje, pa onda to pokoljenje za 20-30 godina, kad oraste pa bude imalo svoju decu, da vaspitava. Do tada to mora da radi država i zbog toga ja se zaista nadam da nova vlada da će uspjeti da uradi ono što do sada nije uređeno, da se u sistem obrazovanja i vaspitanja, odnosno u školski sistem, uvede savraćeno obrazovanje i vaspitanje, da li kao poseban predmet, da li kao u okviru nekog drugoga. Ja sam lično pobornik toga da se uvede kompletan novi predmet koji bi se zvao bezbednosna kultura, gdje bi se učila i protivpožarna zaštita i prva pomoć i sve to. Mislim da je to deci preko potrebno. Ima dosta gradiva koje zaista opterećuju decu, koje realno im nije potrebno za život. Možemo to malo da korigujemo, da izbacimo neke nepotrebne stvari, a da ubacimo ovo što im je za život važno. 13, broj 13, to je prilog, odnosno nije ni prilog. Pokrivilice, ostavite na mikrofone da malo pokomentarišemo. Dogodilo se u blizini Beograda, kažu izveštaji, 5 mladića je poginulo. Obilaznica? Da. Audi. To je ta priča o kojoj smo malo čas pričali. Znači, edukacija od samog, odmah posle kolevke, odmah tu kreće edukacija da se ovo ne bi dogodilo. 5 mladića, ljudi moji. Dakle, razmišljajte o tome kada vi detetu objasnite da ne mora baš svaki put da se čeka crveno da pređete kolovoz. Da možete nekad i na crveno. Da to dete kad poraste, išto će tako razmišljati, pa ne moram ja baš svaki put da vežem pojas. Ne moram ja baš svaki put da stanem na crveno, možda mogu da prođem kad ja mislim da to treba. Vaspitajte svoju decu da se saobraćajni propisi poštuju uvek i svuda, a ne samo kada vi to mislite da treba. Ipak, postoje neki trenuci na koje ne možemo da utičemo. Sad ćemo pogledati ono što sam juče pričao i juče najavljivo. Zenica je u pitanju. Čovjek je krenuo biciklom, ko zna gde, to sad više niko ni ne zna. I zbog jednog bahatog, moram da kažem idiota, ja ne sam drugačije, ne znam kako da to kvalifikujem. Vidjet ćete onu čuvenu situaciju o kojoj danas ceo dan pričamo, a to je
trenutak kada staju dobri i pametni i vozači, samosvesni vozači da propuste neke pešake. Neki trg je u pitanju u Zenici. Ja ne znam, nisam bio, ali vidjet ćete slike. Snimljeno je tom nekom kamerom sa stuba koja ima lošu rezoluciju, kako se to kaže popularno. Nije baš pretjerano to sjajno snimljeno. Ne znam ni vreme, ni mesto, dogodilo se samo, to je taj užas u pitanju, zato što je neko bio bahat, zato što je neko želeo u po bela dana da brzinom preko, vjerojatno 120 km na sat, protutnji tim skverom i naravno da nije imao gde, onda izabrao gde će, naravno, neću da vam prepričam. Hajde da to pogledamo, to je broj 9. Pažljivo gledajte, mi ćemo odavde možda malo neku reč da dodamo, ali u svakom slučaju to je neka situacija i zato ću da pitam koliko takvih situacija ima kad jednostavno čovjek kao da ga je grom pogodio, kad ne može na to da utiče. Evo gledat ćemo sad te slike, tu te slike. Evo gledajte, to je taj skver, šta li god da je raskrsnica. Evo, to je taj biciklista koji sada ide svojom trakom, prelazi raskrsnicu, tu je taj pešački prelaz, ovaj se tamo zaustavlja jedan, da propusti pešake koji kreću, ali u tom trenutku, sad će, evo, vidite. Rastavio ga na sastavne komade. Vidjet ćete ovo još jedan puta. Naravno da je to situacija koja je neverovatna. Pa pitam te, Damire, da li je na ovo moglo da se utiče? Taj koji je tako divljao, sigurno to nije uradio prvi put u životu, ne verujem. Da je do tada vozio godinama mirno i propisno. Evo ponovo. Ovo je sad ponovo. Ja sam ovo izmontirao da se vidi dva puta. Vidjet ćemo još jednu tu situaciju. Znači, pešački prelaz, ovaj biciklista, to je sad koga vidite, koji ide gore uz brdo, ide svojim trakom, tako, svojim pravcem. Sve regularno. Evo kreću pešaci, ovi se zaustavljaju da ih propuste. Međutim, pravo nije otkuda. I prolazi! Nije on mu nego da je stane. Ali nije stao, ni otupnio, ko zna gde i tako da. To je ta situacija o kojoj strašno moramo da vodimo računa. I to je ta situacija i koje savjetujem i ove mlade vozače da vode računa. Kad vidiš da se neko vozilo zaustavlja, pored ili ispred tebe, i kada naslučiš da je tu možda ispred i pešački prelaz, noću se ponekad i ne vidi te štrafte pešačkog prelaza, znači da se nešto događa. Pa prva valjda je osnovna reakcija, prikoči, stani. Nešto se događa, nešto zbog čega možeš da imaš posle križu. Da li znaš nešto, da ja znam dosta ljudi, moram da priznam to ponekad i sam radim, namjerno ne stanem da propustim pešaka. Bravo. A zašto? Zato što mi se dogodilo, meni se dogodilo i mnogima se dogodilo da staneš da propustiš pešaka, pešak krene, a onda ovaj pored tebe ne stane nego protutnji i za malo gubi. To mi se desilo između ostalog u 27. marta sa detetom, koje je možda bilo treći, četvrti razred škole. Desilo mi se na Vidikovcu, desilo mi se u Dušanovoj. I onda prosto kada procenim takvu situaciju, neću da stanem. Jer neću učiniti uslugu pešaku. Svesno kršim zakon. Rizikujem da mu policija kazni, u redu. Ali bolje to nego da se desi. Tačno osjetiš ovi iza kako su se zaleteli. Garant ima neki koji je nervozan, koji neće da čeka. I možda naslutiš. I mnogo ljudi znam da to rade svesno, ne propuštaju pešake. A zato mi učimo decu. Deco, stalno dok ne pređete na drugu stranu, gledajte levo, desno. Imamo jedan snimak, odnosno teško saobraćajnu nezgodu koja se desila pre 4 godine na Partizanskom putu, odnosno u Jovanki Radaković. Dete je izašlo da baci đubre, prešao na drugu stranu ulice, krenulo da se vraća nazad. Dete je školski stalo na pešački prelaz, pogledalo levo, pogledalo desno, propustilo dva automobila sa desne strane, krenulo i na korak do suprotne strane ga je pokosio Fiat Panda koji je naišao, dakle, sa njegove desne strane, usmrtio ga, dete od 10 godina. Dakle, molim vas, roditelji, vaspitajte vašu decu, molim roditelje, vaspitače, učitelje, sve koji imaju bilo kakav uticaj na decu, vaspitajte dete, sve dok ne pređe na drugu stranu kolovoza, mora da gleda levo, desno, levo, desno. Neka vas zabole usta od ponavljanja, neka dete zaboli vrat od gledanja levo, desno. Ali to može da mu spasi život. Gledat ćemo sada vremensku prognozu. Očekujemo uključenje Laste. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas sunčano i veoma toplo. Samo se na severu Srbije posle podne očekuje lokalni razvoj oblačnosti. Vetar slab jugoistočni ili promenljivog pravca. Najviša temperatura od 30 do 34 stepena.
U Beogradu danas sunčano i veoma toplo. Vetar slab jugoistočni. Najviša temperatura 33 stepena. Osobama sa srčanim oboljenjima se i dalje savjetuje izvesna opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Od meteoropatskih reakcija najizraženiji mogu biti problemi sa snom, malaksalost i promenljivo raspoloženje. Preporučuje se primjena adekvatne zaštite od UV zračenja i smanjenje fizičkih napora. Oprez učesnicima u saobraćaju. I sada očekujemo vašu priču. Pozdrav Lasti, izvolite. Dobar dan iz infocentra saobraćajnog preduzeća Lasta. Lasta danas raspolaže sa 626 ispravnih vozila. U planu je da ostvari 5400 polazaka u gradskom, međugradskom i međunarodnom saobraćaju. Prema raspoloživim podacima iz naših dispečerskih centara, saobraćaj se za sada odvija bez problema po planiranom redu vožnje. Danas ispraćamo autobuse za Ljubljanu, Poreč, Kopenhagen, Göteborg, Pariz, Dortmund, Beč, Split, a dočekujemo autobus iz grada Ljubljane, Splita i Pariza večeras u 18:30. Obzirom da je uveliko nastupila letnja sezona, kada je veliko interesovanje naših putnika za prevoz do Hrvatske i Crne Gore, Lasta je uvela više polazaka ka tim destinacijama, kao i razne vrste popusta za kupljene karte, i to 10% popusta za osobe starosti od 10 do 28 godina, porodični popust od 10% za 3 i više kupljenih karata, zatim deca starosti od 3 do 10 godina, cena karte je kao cena odrasle karte u jednom smeru. Za banjska odmarališta imamo autobuse prema Vrnjačkoj banji, Banji Vrujci, Banji Koviljači. Vrnjačka banja ujutru u 6 sati brskom magistralom, zatim sljedeći polazak u 10:45 autoputem, povratak u 19:15. Beograd banja Vrujci, polazak sa autobuske stanice Lasta u 8:15, povratak iz banje Vrujci u 16:30. Banja Koviljača, polazak u 5:45, povratak iz banje Koviljače u 10:20. Polazak za Zlatibor u 8:10:45, Zlatibor i Užice. Cena povratne karte 1250 dinara do Užica, do Zlatibora 1350, za studente i penzionere, Beograd Užice 1100, Beograd Zlatibor 1200 dinara. Sve informacije o vremenima polazaka, dolazaka, kao i o ceni karata, zainteresovani mogu dobiti na telefone 0800-334-334 ili 011-334-8555. Našim putnicima i voznom osoblju, kao i vama u studiju i vašim gledalcima, želimo prijatan i uspešan dan. Srdačan pozdrav od dežurne ekipe Infocentra saobraćajnog preduzeća Lasta. Mi se zahvaljujemo naravno na svemu tome i ovo je taj trenutak, svakodnevni trenutak, ovo je taj trenutak kada ja apelujem i sad ću. Bez obzira što smo ceo dan pričali o tome, sad ću ponovo da to isto kažem. Dakle, uzmite se u pamet. Šta da drugo da kažem, osim evo, dali smo niz primjera, dali smo i one slike i one snimke koje zaista su uznemirujući, koje bi i trebalo da budu uznemirujući. Danas smo ih uglavnom puštali, one realne koje su se nažalost dogodili, sve ono što se događalo, i mnogi nisu imali sreću da mogu danas da pogledaju možda tako nešto, jednostavno ne postoje više. Jednostavno, videli smo ovog biciklistu iz Zemnice kako je prošao. Nastavljamo i sada tu priču i ajmo sada malo da se posvetimo o tome, ali ja neću sad sam to da vam držim tu vrstu propovedi. Tu je neko ko će to još možda bolje da ispriča. Koliko je važno vezivati pojas ponovo, koliko je važno i zbog čega je sve to važno i kakva je to sinergija tu neka zajednička akcija kada su airbagovi i pojas u pitanju, jer mnogi ne znaju koliko je to važno i čemu u stvari pojas je mogao da posluži u datom trenutku, da ne pričanjavajte. Osnovna zabluda po pitanju pojaseva, odnosno zabluda broj 1, ne treba mi u gradu. Tu su male brzine, tu se vozi 40-50 km na čas. Ako se negdje udarim, ja ću da se zadržim rukama. Kao što reče Darko, brzina čoveka maksimalna u odličnoj kondiciji je negde 37 km na čas. Pa to trče ovi bre, ovi... Jeste, Usain Bolt i... Usain? Jeste. 36 sata? Tako je. 10 sekundi? 10 sekundi, 100 metara, to je 10 metara u sekundi, to je tačno 36 km na čas. U nekom trenutku, naravno, malkice brza. Aj, mi sporači 20 trčimo možda. Tako je, u sprintu. E sad zamislite vi da se zaletite vašim maksimalnim sprintom
u zid neke zgrade i bez zaustavljanja da se ovako zadržite rukama? Mislim da bi to bilo pucanje glave, lomljenje ruku. Podlaktice, glava, sve ostalo. Sigurno. Ili ja da objasnim ovako. Ako se popnete na drugi sprat zgrade i uzmete neki predmet, recimo ovu čašu, pustite sa drugog sprata da padne na zemlju, pre nego što dotakne dno, pre nego što dotakne beton, dobro. Ova čaša će dostići brzinu od 40 km na čas. Sa drugog sprata. Znači da ako vi idete vozilom 40 km na čas i udarite u neki, recimo, kamion parkirani, to je kao da ste sa drugog sprata pušteni, pa sad vi vidite da li treba da budete vezani ili ne. Veoma jak čovjek može dobro. Da se zadrži pri sudarnim brzinama do 12 km na čas. Preko 12, znači od 13 na gore, već dolazi do povrede podlaktica i naravno strašnih stvari što raste brzina. Dakle, razbijte zabludu, pojas mi ne treba u gradu, male su brzine. Pojas vam baš najviše treba u gradu, jer ako sa 120 km na čas udarite u parkiran kamion, to vam više ne pomaže ništa. To je kraj. Druga stvar, druga zabluda. Ne treba mi pojas, imam vazdušne jastuke. Kupio sam novo auto, super džip. Piše ono airbag ovdje. Piše airbag, SRS, super je to. Zabluda. Prvo, airbagovi su konstruisani, napravljeni, zamišljeni da deluju zajedno sa pojasom. Jer vas pojas u jednom trenutku zadržava, airbag se naduva i onda vas preuzima. Ako nemate vezan pojas, šta se dešava? Airbag se ispaljuje brzinom od 320 do 350 km na čas. Znači to je brzina kojom onaj prednji dio airbaga ide ka vama. Ako vi nemate vezan pojas, airbag velikom brzinom ka vama, vi velikom brzinom ka airbagu i dolazi do toga da airbag može da vas povredi ili čak da vas usmrti. Dakle, i kad imate airbagove, vežete pojas s tim što na nekim pozicijama se airbagovi neće ni otvoriti ukoliko nemate vezan pojas. Prosto prepoznaju da tu nema nikoga i što bi se ispaljivali i pravili štetu bez veze ako vozača, odnosno putnika, nema. Treća važna stvar. Velike zablude i velike greške prilikom samog vezivanja pojasa. Pogotovo dame. Uzmu i stave pojas ispod miške. Zato što im smeta. Smeti. U redu, ali u slučaju sudara, onda kada pojas treba da vam spasi život, tako postavljen pojas može da vas usmrti. Dakle, dolazi do loma rebara, spuštanje na stomak, povrede unutrašnjih organa i pri nekim brzinama da vam realno ne bi bilo ništa ukoliko imate vezan pojas, možete da smrtno stradate zbog toga što ste ga podvukli ispod miške. Znači, to nikako. Također, molim roditelje koji to dozvoljavaju deci, jer to i deca, dečica hoće, tako im je lakše, nemojte to da dozvolite deci. Dalje, štipaljkice, to pogotovo vole taksisti. Uzmu malo, zategnu pojas, stave štipaljkicu, kada vide čika policajca, super, policajac vidi pojas je vezan, a njima pojas stoji razlabavljen. Autoindustrija potrošila silne pare, milione, da razvije sistem koji, kada prepoznaju da će doći do sudara, zatežu pojas i pribiju vas u sedište, da bi onda nakon sudara vi bili što bliže sedištu, da biste prešli što manji put. A kada vi rastegnete pojas i stavite štipaljkicu, vi potpuno ne da anulirate, znači da poništavate dejstvo pojasa, nego će taj pojas da vas još dodatno povredi. Znači, zamislite da krenete, padate sa zgrade i na pola visine vas nešto ovako sačeka. Nemojte to da radite. I naravno, najgore su one razne štipaljkice. A što se kupuje po buvljacima. Jeste, što inače što krciš, tržišna inspekcija dozvoljava da se prodaje, a ne bi smjelo. Kad smo već pomenuli tržišnu inspekciju, mi smo se njima obratili. Imamo veliki problem sa kacigama za motocikle koje ne bi smjelo da se prodaju jer prosto nisu ispitane. Ne samo da ne pomažu prilikom saobraćajne nezgode, ne mogu čak da naprave dodatne povrede. Evo, baš ovih dana očekujemo informacije o tržišnoj inspekciji Ministarstva trgovine, telekomunikacije i turizma, pa ovom prilikom da ih podsjetim javno da očekujemo, dakle, informacije o tome šta su oni preduzeli da se spreči trgovina nelegalnim kacigama u Republici Srbije. Izvolite. Halo. Dobar dan, Neša Angelina je ovde. Baš je interesantna tema, baš imam, mislim, ovako jednu lijepu priču. Ja se pitam, imamo paparaco lov, to su original snimci. Svi naši ekstremni umetnici kroz Beograd voze preko stotke, idu kroz crveno svetlo, idu preko pune linije. Vlada Georgijeva, ja njega volim kao pevača. 1000 puta sam ga videla pijano ko majko, uvoze ga u kola i on tako pijan vozi. Dešavalo mi se, na primjer, ja sam vozač koja nemam kola sada, da vide da žena vozi.
Muškarci idu ispred, namjerno idu na otvorenom putu 30-40, ja ne znam kako da se ponašam. Ako krenem da obiđem, oni pojačaju. Ako idem za njima, bojim se da ću udariti u kola. I mnogo puta sam bila prinuđena da stanem na stranu, da takve budale prođu i kad oni odu dalje, onda ja nastavim da vozim kako treba. Ja se pitam gde je naša saobraćajna policija, imaju original snimke u Pinku, da šta rade naši estradni umetnici. Oni i dalje voze kola. I samo se pitam i znamo šta je Kalenić uradio, pa je dobio 4 meseca uslovno. A zna kako su ti ljudi iz Mađarske prošli. Zašto se pravi razlika između običnog vozača i neke ekstradne zveze? Hvala vam puno i prijetno. Hvala vama na uključenju. Gospođa je rekla, Okanović da je nešto uradio ili... Ne, nije. Aha, dobro. Učinilo mi se. Gledajte, to jeste sistemski problem, dakle... Naša saobraćajna policija ima praksu da reaguje samo kada je u pitanju prekršaj koji neposredno opaze policajci, odnosno policijski kamere. Da ne reaguju na snimke sa nacionalne televizije, na snimke sa interneta, YouTube-a i sl. To je neka praksa. A što? Mi se borimo da se ta praksa promeni i ja mislim da će to naići na podršku i ministra unutrašnjih poslova i direktora policije gospodina Rebića. I u tom smislu desio se jedan presedan, jako dobar. U Sremčici je bio događaj pre nekih 20 dana, čini mi se, kada je bahati vozač za malo udario dete koje je na zeleno svetlo prelazilo pešački prelaz. Za one koji to nisu videli, dakle, pešački semafor, zaustavljaju se vozila iz jednog i iz drugog smera. Ovo vozilo prvo koje je bilo imalo kameru. I tu se vidi da se pali zeleno svetlo za pešake, dete kreće, prelazi, a u tom trenutku ih obilazi automobil koji proleće na crveno i za malo udara u dete. Na osnovu tog snimka, gde inače vozilo nije imalo tablice, policija je preduzela određene mere, potrudili su se i tekako. I našli. Našli su ga, sproveli odmah kod dežurnog sudije, dežurni prekršajni sudija mu je odmah odredio 35 dana zatvora i otišao na izdržavanje kazne. Tako je to. To treba da bude praksa. Dakle, kada građanin, znači ova gospođa što se žali, kada neko maltretira, tako građanin kad se ponaša bahato, da se pozove 192, da se prijavi problem, da policija odmah dođe i da reaguje. Pitaću, naravno, za pred kraj i jedno pitanje. U Rusiji su, ali ćemo prvo pogledati Automoto Savez, ali bi volio da čujemo odgovor na ovako nešto. U Rusiji su, ja mislim, obavezne kamere već, posljednje kamere unutar vozila da bismo imali sve te snimke i zato otud i poplava svih tih snimaka. Uglavnom iz Rusije. Da, ljudi misle u Rusiji se vozi divlje pa... I stalno piše lud, Rus, ma nisu bre ludi. To je samo zato što imaju kamere, a ne zato što su gori od ostalih. Ali da pogledamo prvo Automoto Savez, izveštaj Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Saobraćaj ovog jutra umerenog intenziteta, ali se veći broj vozila shodno kraju radne nedelje očekuje već u prvim popodnevnim satima. Prema podacima Uprave granične policije, zadržavanja trenutno ima na graničnim prelazima Gostunić-Piljani na izlazu iz zemlje između 30 i 60 minuta, dok je na ulazu u našu zemlju na graničnom prelazu Batrovci i Horgoš saobraćaj pojačan, ali za sada bez čekanja. Podsjećamo da je vreme zadržavanja na graničnim prelazima često promenljivo i relativno zbog turističke sezone u kojoj se nalazimo. Kako saznajemo iz javnog preduzeća Putevi Srbije, do 1. oktobra zbog radova na izgradnji robne kuće na autoputu E75 od naplatne rampe Bubanj Potok do petlje Tranšped u dužini od oko 1500 metara biće zatvorena srednja i zaustavna saobraćajna traka u smeru ka Nišu. Upravo ovi radovi u danima pojačanog saobraćaja mogu biti razlog usporene vožnje, pri čemu će vozačima za prolazak ove deonice biti potrebno više vremena, a ujedno i više strpljenja. Radovi se izvode i na izgradnji čeone naplatne stanice Vrčin, također na autoputu E75. Planirano je da radovi traju do kraja ovog meseca, za saobraćaj se u tom periodu zatvaraju zaustavne saobraćajne trake u oba smera.
Zbog očekivano velikog opterećenja i većeg broja vozila na Ibarskoj magistrali, kao i na putevima koji vode ka Crnoj Gori, Makedoniji i Bugarskoj, vozačima savjetujemo prezniju vožnju. Veći protok vozila je i na naplatnim rampama Bubanj Potok, Stara Pazova, Sirig i Nais, zbog čega su u toku dana moguća 15-minutna zadržavanja. Na snazi je naizmenično propuštanje saobraćaja na Ibarskoj magistrali zbog radova na obilaznici oko Čačka, zatim na nadvožnjaku kod Požege, kao i na mostu Sušica 2 na putu od Užica ka Zlatiboru. Na deonici između Čiflika i Staničenja danas neće doći do obustave saobraćaja, a prema podacima koje smo dobili iz Operativnog centra MUP Republike Srbije, u toku prethodnog dana dogodile su se 84 saobraćajne nezgode, 42 ljudi je teže i lakše povređeno, a jedna osoba izgubila život. Prilagodite vožnju uslovima na putu, a zbog moguće usporene vožnje na pojedinim deonicama imajte više strpljenja i toleranciju u vožnji. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz Operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećen i ugodan put. Ja moram da prenesem sada impresije Damira Okanovića, našeg drugara. Ovdje kaže, nešto imaš divne gledalce, da imam, ponosim se njima. Zato što smo nekako zajedno u ovoj priči. Evo, za ovim stolom sedeli smo tu i Darko Glavašić i ja i oni. Evo ovdje ovo mjesto, tu su oni nekako. Tako, tamo je neka kamera. Tu ne... Znate kako to izgleda? Mi ovdje vidimo nešto crno sa nečim što svetli gore. Ali to nešto nije crno i to nešto ne svetli bez veze, to ste vi. Vi svetlite ovdje. I evo, sad ja na neki način hoću da pohvalim našeg, pre svega ne mogu kažem gosta, mi smo ovdje svi nekako prijatelji. I u tom smislu se trudimo da vam nekako približimo neke stvari, ali se da i tu i vi, da i vi kažete šta mislite. Naravno, ovo jeste sistem da svako ima pravo na sopstveno mišljenje. Svakako ono bi, tako. Ja sam sad to prenao, možda sam iskoristio šansu u 60-tercu da se na neki način i pohvalim u tom smislu. I treba da se pohvališ nešto. Ali sad bih htio da pitam još jedno pitanje koje mi je ostalo ovako otvoreno. Poplava je na YouTube-u, na internetu, na društvenim mrežama snimaka. Po pravilu piše ludi Rusi, pa onda snimci iz saobraćaja odavde odande, a ja čuh. Ako je to tačno, nisam provjerio, ne znam tačno, ali kažu da je to već postala zakonska obaveza da se u okviru automobila mora da nađe neka takva kamera koja beleži non-stop 24 sata dnevno, pogotovo kad je na putu auto, sve što se događa i u kabini, ali boga mi i na polju. Nisam siguran da je baš zakonska obaveza. Ono što je meni poznato jeste da ako imate kasko u Rusiji, da onda kasko osiguravajuća kuća traži da imate kameru. Sa druge strane, to se dešava svuda, pa se dešavalo i u Rusiji, da ljudi namjerno izazivaju saobraćajne nezgode da bi naplatili štetu od osiguranja, pa onda vozači ugrađuju kamere da bi se zaštitili. U svakom slučaju, kamera u vozilu je nešto dobro, ne može da vam smeta. Što kaže Rane Gotović, ne može da škodi. Ne može da škodi, a može puno da vam pomogne. Postoje vrlo komplikovane situacije koje se ne mogu baš tako lako rešiti na sudu. Može se dogoditi da ste potpuno nevini, a da morate to da dokazujete na sudu. Pogotovo je veliki problem kada su u pitanju saobraćajne nezgode na semaforizovanim raskrsnicama. Ako nema slučajno neka kamera nadzorna od menjačnice, od neke prodavnice, nema ona javna kamera, ne možete praktično nikad dokazati ko je tu prošao na crveno, ko na zeleno. Zbog toga je dobro da imate tu kameru, zlu ne treba. Mnogo mi je drago što smo danas posvetili vreme ovoj priči. Mislim da je strašno važno ovo jer leto je. I hajde da se ne dogodi ono što se dogodilo u Istri pre neki dan. Porodica krenula na odmor koji se završio tragično i to ne krivicom vozača koji je vozio porodicu, naš Beograđanin, ne, Novosađanin, pardon, nego nečijom krivicom. Zato što neko nije možda spavao tu noć dovoljno dugo pa krenuo na put. Ili imao srčani udar. Ili imao nešto na što nismo mogli da utičemo. Ali nešto, to je ona priča u saobraćaju, nismo sami. Koliko god da se mi dobro ponašamo, pitanje je kako se ponašaju drugi. Zbog toga, pojas, uključena svetla, deca u bezbednosnim sedištima, motociklisti, kacige, zakopčane kacige, zaštitna oprema, biciklisti također,
Za bicikliste je jako važno da budu što uočljivi kada su u saobraćaju, ne samo svetla. Žuti prsluk. Žuti prsluk ili nešto drugo, žuta majica, ranac, dakle... Uočljivo. Neki biciklisti smatraju da za njih je, ajde kažem, vožnja bicikla nešto posebno. Žele da izgledaju što lepše na biciklu. Pa im smetaju tako ti neki drečavi detalji. Možda vam se to ne uklapa u kombinaciju, možda vam se ne uklapa s bojem bicikla. Ali vam to može spasiti život. Dakle, treba da izgledate bukvalno kao kanarinac. Molim tate, neka to bude kraj ove priče danas, da ne stavljaju dete u krilo dok voze. Da ne stavljaju bebu u krilo dok voze, da im svira i da ih zabavlja, jer ta zabava može da se završi kobno. Između ostalog, Nešo, ja uvek moram na kraju malo da te prekinem, držite dete u krilu, bez veze, desi se da neko iz suprotnog smera malo samo čačka telefon, ne mora da bude velika brzina, 10-20 km na čas. Ispaljuje se airbag, koji se ispaljuje brzinom od 350 km na čas. Airbag će vam ubiti dete. Vama neće biti ništa, a vaše dete će stradati. Hvala puno zaista na ovom druženju. Srećan odmor, zasluženi odmor. Hvala vama srećan, zasluženi vikend. Uživajte, budite sa porodicom, prošetite se, pustite malo te automobile nekada se odmaraju u garaži. Lepo je vreme. Prijatno.